Serius, Milo? Šta, još za olimpijadu spremamo, sa? Ma, evo, spremamo se, prijatelj. Vidi, sad si ti donio. Šta je to? Šta je to, vidi ga, šta je to? To je Miletovo običanje. To je tvoj novi prijatelj koji te nikad neće iznevjeriti kako budeš trebao. Prijatelj, ovako malo je kutici, jel? Elektrošoker, najnoviji model. Najnoviji model? Najnoviji model. A vidi, ovaj moj malo drugačiji od ovog tvojeg. Jes rekao, ovaj Lega, znaš da je to neka nova pošiljka i da je to najnoviji tip, jel? Ne znam, ja ga nisam još ni probao. Ovako zapakiran bio cijelo vrijeme. Jo, što je dobar. Lijep, jel da, vidi ga. Baš je odličan, pa hoš probat? Pa daj da probam. Hajde. Mile. Mile, dobro, Mile. Servus, Šemso. Servus, Mile, šta je? Kako si? Ma, super, kako si? Ne znam, nikako... Nikako sam. Ko malo si uzdrman, a? Ko neka te struja opala, opasna. Jes, kako znaš? Znam, zato što je to od ovog mog elektrošokera što si mi donio. Kako? Elektrošokera kad ti ga još nisam ne dao? Kako ba nizdao, ti mi ga dao pred 2-3 minute, ti kažeš u kutici, prijatelj. Ja ti dao elektrošoker. A jok, eto, pao mi s neba, otkud mi? To je onda to. Koje je to to? Pa rekao ovaj Lega, taj je novi tip, znaš, kad nekog s njim rokneš, nekog, taj se neće sjeća zadnjih par minuta, nišeg. Totalna blokada, ne znam, valjda resetira mozak, nešto, ode sve, pamet. To je to, prijatelju moj. To ti je to, moraš biti ti s tim oprezan. Evo, ti ubi mene ako se ja sjećam da sam ja tem njega dao. Ubi me. Ma nije ovo zebancija, Mile, ovo je za dušmana, bolan. Znaš šta, idem ja malo leć u kola, da malo dođem sebi, ja. Nemoj ti u kola leći, razumiješ ti? Bolje da legneš na travu ili da se ukopaš do pola u zemlju, razumiješ, da ti malo izvuče tu struju. Dobre, nemoj zajebavati, nego daj pare, aj. Kak je pare? Pa za elektrošoker pare daj. A ti zaboravio? Što? Pa ja tebi već platio pare. Platio mi pare? Platio, Boga mi ovo, pa znaš, kad se ono valjda bio resetirao. I to zaboravio? Ja ti dao majk, pa nemoj da se kunem. Ne, gdje bi ja tebi dva put naplatio, vjerujem ja tebi. To me čudi neko, gdje bi meni Mile dva put naplatio, pa nisi takav. Gadna sprava, sve izbriše si vidio, sve izbriše. Hvala ti puno. Ma ništa, znaš šta, idem ja malo leć, znaš, dođem sebi, baš nekako, sam više ono, kuri. Boga mi, ova sprava ima širok spektar dijelova. Kakvi su joj baterije, majku? Oh, što me uzdrma.